I kad smo krenuli sa ovim, ove godine, stvarno malo sa zadrškom, sa nekim strahom, da sve to ne ode u neku drugu stranu, u smislu da se otkazuje, pa ne znam, iz bilo kog razloga da tu napravimo jednu posebnu priču, da vraćamo karte i sve ono što je bilo komplikovano. Generalno, zadovoljni smo sa ovom 11. regijom malih formi i dobro je što smo je održali, bez obzira što je stvarno bilo pod nekom malom blagom tenzijom. Što zbog publike, što zbog nas, ove tradicije, već što je 11 godina, to nije malo, tako da se radujem što je sve prošlo kako treba. Videli ste, smo preduzeli sve mere koje su aktuelne, počevo od toga da su merili temperaturu, da su sve išta bile odvojene. Mislim da je publika bila zadovoljna i sa te strane su neko osjećali sigurno u celo ovoj priči. Što se tiče samog izbora komada koji su bili na ovoj sceni, ja mislim da je ovo jedno od boljih tako koje smo imali. Nažalost, skratili smo malo, znači, celu reviju, ali nadam se ćemo to iduće godine ispraviti, pa možda i produžimo.